Kinda kada su se demonstranti sukobili sa policijom. Ministar Dačić je rekao da je nekoliko ljudi privedeno, nije rekao koliko, ko i zašto konkretno. Sve je počelo pošto su završeni izbori za nacionalna veća manjinskih zajednica. U Sandžaku je većinu osvojila lista muftije Muamera Zukorlića, onda su menjena pravila igre tokom konstituisanja Nacionalnog saveta Bošnjaka, onda su reagovali poverenici za zaštitu ravnopravnosti građana, tajnosti podataka. Onda je preko medija počeo i sukob ministar za nacionalne manjine i Zukorlića, pa ministarstva Vera i Zukorlića, pa Zukorlića i predstavnika opštine. Bez razgovora, jedino što se može pročitati su načelne ocene u kojima i predstavnici države i predstavnici muslimanske zajednice tvrde da je odgovorna druga strana. Poslednje vesti govore da je OEBS zabrinut zbog situacije, da poverenik za zaštitu podataka ličnosti kaže da je bilo nebrojenih kršenja zakona prilikom upisa manjinu u birački spisak, a muftija Muamer Zukorlić traži međunarodne posmatrače u Sandžaku. Zašto je država dopustila da Sandžak, koji inače u latentnoj krizi, postane ponovo mesto incidenata? Da li je pobeda Zukorlića razlog tome? Koliko je reč o kontinuiranoj nameri vladajućih partija da neguju podelu u muslimanskoj zajednici, kako tvrde u toj zajednici? Kako je moguće da niko ne snosi odgovornost ni subjektivno ni objektivno za sva dešavanja? Neka su od pitanja za gosta Kažiprsta, ministra za ljudska i manjinska prava, gospodina Svetozara Čiplića. Dobro jutro. Da konstituiše nacionalni savet. Svih 18 nacionalnih saveta tako. Ali vi ste menjali pravila igre tokom tog procesa. Kako ne? Ne. Većina od dve trećine. Gospođa Petrušić kaže akt diskriminacije. Vama upućen. Naprosto... Bošnjak. Zašto je samo za Bošnjake posebno pravilo? Da li je to zato što je Zukorlić pobedio? Ne, daleko toga. Pa, ako su svi u istom položaju, a i sami ste rekli, Bošnjaci ni u gorem ni u lošijem nisu, zašto je samo za njih? Za neposredan razlog zašto je ubačeno i u poslovnik, a nije ostalo pravilo. Apsolutno o tome govorim. Zašto samo za njih važi ako su u istom položaju posebno pravilo? Poverenik za ravnopravnost kaže za ministarstvo za manjine da je ponašanje akt diskriminacije. Šta za vas to znači? I ne samo poverenik, ombudsman je pokrenuo postupak za preispitivanje zakonitosti i pravilnosti rada ministarstva. Šabić tvrdi da je bilo tokom postupka upisa krivičnih dela manjina. Da je daleko od toga da je postupak besprekoran. Šta vama to sve govori? Tri poverenika posredno ili neposredno govore o vašem radu. Da se nešto strašno, nezakonito desilo u izbornom postupku koji je završen pre nekoliko meseci i da su se tu desile frapantne povrede zakona. Pa evo, Šabić kaže da jesu, upravo tako. Da vidite, posebno naglašava da govori o najgrubljim povredama onima koji predstavljaju ozbiljna krivična dela. Mislim, ja ne znam šta više treba da kaže. Upis istih ljudi u dva biračka spiska. Samo u jednom gradu, tako kaže gospodin Šabić, koji je poverenik za informacije. Vi to shvatate i kao ličnu odgovornost. Hajde. Naravno, apsolutno. Koje mere, koja je, da kažem, veličina vaše lične odgovornosti? Šta je... Mislite, da li je to pitanje za ostavku ili ne? Apsolutno. To nije pitanje za ostavku. A šta je pitanje? Ako tri poverenika, ako imate manjinsku zajednicu koja je nezadovoljna, ako imate sukob s policijom kao posledicu cele priče, šta je za ostavku razlog? U svakom slučaju, da krenu od ovog poslednjeg, sukob sa policijom nije povodom Nacionalnog saveta. Verujem da je to svima jasno. A zar to nije posledica svih događanja? U kojoj meri vladajuće partije stalno igraju na tu podelu u Sandžaku? Uopšte ne igramo. Nama apsolutno ne igramo. I na političku i na versku? Ne. Apsolutno ne igramo. Ako pogledate odnose u vladajućoj koaliciji, ako pogledate odnose između kolege Ljajića i Ugljanina, pa vi vidite da tu postoji jedna evolucija, da su oni, da tu više nema sukoba. Znači, nema, jer su sad ušli u vladu, ali je bilo sukoba. Naprosto je, pa bilo dok je jedan bio u vladi, drugi nije. Naprosto, imamo jedan potpuno obrnut proces, pa možemo da kažemo da... Pa da, ali imate situaciju da država podržava jednu zajednicu, drugu ne podržava versku, kada je reč o verskoj zajednici. Mislite u pogledu veroučitelja? U pogledu verskih zajednica, koje traje od 2007. ta podela. Vratimo se ostavci. Šta je razlog da jedan ministar za nacionalne manjine podnese ostavku po vašem sudu? Pa, šta bi bio taj razlog? Postavljeno je da je sa svakog ministra razlog da podnese ostavku ako radi protiv zakonitu ili ako jedan proces za koji je bio odgovoran ne uspe da izvede ili ga ne izvede kako treba. A vi smatrate da ste ovaj proces izveli kako treba? Ja sam potpuno ubeđen da sam ovaj proces izveo kako treba, pogotovo što su u toku procesa, pa možemo i sami da analiziramo. Bi izgledalo da je u Sandžaku nije kako treba izveden proces? Šta bi moralo da se desi da nije?
nisam se znao. Pa, vi kažete izveden je proces kako treba. Šta bi bilo da nije kako treba izveden? Mislim, ako je ovo kako treba? Mi govorimo o jednom specifičnom slučaju. Dakle, u skladu sa članom 23. Sa situacijom koja se dešava u Sandžaku. Dakle, poslanička grupa, odnosno šef naše poslaničke grupe u ime poslaničke grupe je podneo inicijativu vama da hitno sazovete sednicu kolegijuma Narodne skupštine zajedno sa sednicom odbora za ustavna pitanja kojim takođe predsedavate. A u vezi sa diskriminacijom koju nad predstavnicima bošnjačke manjine sprovodi Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i ministar gospodin Čiprić. Dozvolite da u par minuta objasnim šta se tačno u Novom Pazaru događalo i uopšte u Sandžaku, da bi upoznali sve kolege poslanike, pošto nismo imali prilike o tome da govorimo na kolegijumu Narodne skupštine. Dakle, reč je o najvećoj diskriminaciji biračkog prava i uopšte diskriminaciji nacionalne bošnjačke manjine od 24. septembra 2000. godine do danas. Dakle, naime, tamo su održani izbori za Nacionalni savet bošnjačke zajednice, kao što znate, i Ministarstvo za ljudska i manjinska prava je bilo dužno da zakaže konstitutivne sednice svih nacionalnih saveta nacionalnih manjina. Ono je to učinilo za sve nacionalne manjine u datumima koji su 3. i 4. jul, osim za bošnjačku nacionalnu manjinu, gde je zakazana konstitutivna sednica za 7. jul. Nije nikome bilo jasno zašto je ministarstvo ovo uradilo, međutim, kada je došao i taj 7. jul, postalo je jasno. Naime, u noći između 6. i 7. jula, na podmukao način, ministarstvo je promenilo pravilnik o konstituisanju nacionalnih saveta i time direktno onemogućilo da se konstituiše Nacionalni savet Bošnjačke nacionalne zajednice. Ono je tražilo da, za razliku od svih drugih saveta nacionalnih manjina, za konstituisanje ovog nacionalnog saveta bude potrebno 2/3 onih koji su na izborima učestvovali. Te 2/3 nije moguće obezbediti i da je to pravilo važilo i za ostale, ne bi do danas ni jedan nacionalni savet bio konstituisan. Na pitanje zašto je pravilnik promenjen, zašto ljudi nisu obavešteni o tome do samog početka sednice, kada je predstavnik ministarstva to izvukao iz torbe, taj novi pravilnik, stigla su razna objašnjenja. Jedno je naročito skandalozno. I bilo je direktan razlog da mi zatražimo sednicu kolegijuma. Dakle, pomoćnik ministra, izvesni Antić, je rekao da postoji specifičnost bošnjačke nacionalne zajednice. Pa ja ovu priliku koristim da ga pitam da li to Bošnjaci u Srbiji imaju dve glave ili tri ruke. I u čemu je njihova specifičnost u odnosu na druge nacionalne zajednice ili u odnosu na većinski narod? Ja mislim da je pre treba tražiti specifičnog tog gospodina koji obavlja ovu funkciju van vremena i prostora u kome se nalazi. I kao takav sigurno ne zaslužuje da se nalazi na tom mestu. Mi vas upozoravamo da je ovo jako ozbiljno, radi se o jako ozbiljnoj diskriminaciji, o čemu govore i jučerašnji događaj u Novom Pazaru, koji su prvo u medijima pokušano je da se sakrije, međutim nije moguće. Dakle, ministarstvo dalje svojim potezima dodatno diskriminiše i ljudska prava i sebe kao instituciju. Ja ovde imam, i to ću vam uručiti kada završim govor, a bila je ideja da vam to damo na kolegijumu, imam falsifikovanu ostavku jednog člana Nacionalnog saveta Bošnjačke nacionalne manjine. To je falsifikovana ostavka zato što mi posjedujemo njegovu izjavu u kojoj on kaže da je spreman da učestvuje u radu tog nacionalnog saveta. Dakle, mi zahtevamo sada, pored toga, da ministarstvo objasni, i najbolje što bi moglo to je da podnese ostavku, pošto to nije ministarstvo protiv ljudskih i manjinskih prava, nego za ljudska i manjinska prava, zahtevamo i policijsku istragu hitnu,
da se utvrdi ko je falsifikovao ostavku. Tako nešto je bio manir vladajuće većine ovde u Skupštini. Ali posledice falsifikovanja mandata članova nacionalnih saveta nacionalnih manjina su daleko katastrofalnije. Svi rokovi su prošli, ministarstvo ne daje nikakva racionalna objašnjenja. U Sandžaku je situacija na rubu sukoba i građanskog rata, što je mogao da vidi svako juče na televiziji. Dva ministra, predstavnika bošnjačke zajednice koja se nalaze u svim vladama i duže su na vlasti od Slobodana Miloševića,